Gitarista rock grupe Riblja čorba Miroslav Miša Aleksić preminuo je jutros u 67. godini života. On je bio na lečenju od koronavirusa u kliničkom bolničkom centru Bežanijska Kosa, a stanje mu se pogoršalo i bio je prebačen na respirator. Njegova ćerka Mina Aleksić nedavno je objavila emotivan status na društvenoj mreži Facebook. Moj Miša je oboleo od covida i na respiratoru je već 3. dan. Svaki sat je njegova borba za život kao i moja i mamina za njega. Miša bi voleo da svi naši dragi ljudi znaju koji je lav i borac. Voleo bi da svi ljudi koji ga vole i poštuju kao majstora roka ovih dana budu uz nas, uz njega i veruju da ćemo pobediti usrani covid. Svi smo mislili da je sprdnja i do pre 2 nedelje sam sedela sa porodicom na ručku i smejali smo se kako ne volimo da nosimo maske i razglabali gde ćemo u provod ili ručak. A ja sam sada ostala sa oba roditelja u bolnici. Preplašena da, ali i hrabro verujem u sreću i u dobru energiju. Molim vas zbog Miše da šaljemo najjaču energiju u univerzum i da nam što pre bude na sceni sa gitarom. Napisala je Mina Aleksić pored zajedničke fotografije sa ocem.